Lepa muzikica za nasmejana lica, ovoga jutra svira vam Ravnica. Oh, dobro jutro, momci, jel može ovako, kao nekada muzičkom toboganu, jel tako? Predstavljamo vam bend Ravnica koji čine Slobodan, Nikola, jel tako, Žarko, Tibor i Zoran. E. Paša panjori čaj, jer ima manji pelani genkama. Paša panjori čaj, jer ima manji pelani genkama. Ravnica svira, kao što ste čuli, vrlo finu i zanimljivu muzikicu. Ova muzikica stiže nam iz Rumunije. Ovo konkretno stiže iz Češke. Iz Češke. U pitanju je češka ciganka Vera Bila i stvar se zove Paša Panjori. Da, ali da kažemo, tu ime onog, jel tako, standardnog našeg ravničarskog repertoara. Ima svega, pa mi smo počeli kao mladi momci u kulturno-umetničkim društvima raznim. I prošli smo, znači, onu klasičnu tamburašku školu, svirali smo sve što se na tamburi može svirati, naravno spletove, pesme. Mm-hmm. I onda smo se na kraju formirali, mislim, na kraju, tokom vremena u neki stil koji sada, eto, praktikujemo i pokušavamo da sprovedemo u delo, da približimo ljudima, koji nije standardni, nego mm-hmm. koji tako koketira sa nekim džezom, gypsijem i tako. A šta inače radite? Jeste svi muzičari 100%? Niko nije 100%. Pa evo, svako se bavi svojim profesijama. Slobodan je, će da doktorira na elektrotehnici. Sad sam teo da kažem. Da. Nikola Zorić će da sutra postane učitelj ili vaspitač. Dobro. Ja sam glumac, Tibor završava fakultet za grafički, ali tako? Dizajn. Da, grafički dizajn. I Zoran Antonijević je, mogu da kažem, već profi muzičar. Inače, ostalo mi još dva ispita završi fakultet i tako. Muzičku akademiju? Ne. A ne? Management. Muzika. Kakvi ozbiljni ljudi. I koliko, sad da kažem, upravo to što negde muzika nije profesija, vam pomaže da se muzikom bavite opuštenije, nadahnutije? Pa pomaže nam na taj način što nemamo tu obavezu, bar što se tiče grupe Ravnica, da zbog bilo čega radimo, bilo šta je pravimo neke kompromise, jedini zadatak je da muzika bude ono što mi volimo i da to predstavimo najbolje što znamo. A koliko je muzika upravo, da kažemo, neki antistres ili već nešto za vaše prave profesije? U veoma velikoj meri, baš to, znači kao neki ventil gde mogu da, onako, da se oplemene sve životne stvari koje su inače u sadržaju, znači koje imamo u životima, da to još više oplemenimo pomoću muzike,
a to što je Zoran upravo rekao da nemamo tu obavezu i to neko moranje, to još dodatno doprinosi tome da je onako jedna lepa stvar, kao da kažemo sveta. Sad ste, vas ste napravili dve onako zanimljive opaske. Ti si malo pre rekao da smo mi prava grupa, a onda je Zoran rekao da ne postoji obaveza, međutim i po zvuku, i po na kraju krajeva kostimu i ozbiljnosti, ja bih rekao da vi pitate kako jeste prava grupa. Pa, sviramo već jako dugo zajedno, samim tim to donosi takav rezultat. Imali smo i lepe turneje. Prošla godina je baš onako bila, da kažem, plodna za grupu Ravnica. Bili smo, Srpsku novu godinu smo svirali u Parizu, u Srpskom kulturnom centru, preko organizacije Kulturni centar Novi Sad. Dobro. Da bi potom negde u aprilu mesecu otišli u London kod našeg prijatelja Simona Palmera, koji je inače muzičar, ima svoj band Cosmic Sausages, sa kojima smo se sprijateljili u Italiji na festivalu uličnih svirača i... Ti snimci se mogu vidjeti na Facebooku, ima Apsolutno, da, i na YouTube-u ima zaista puno snimaka. Posle su oni došli u Novi Sad, na isti festival, i onda je usledio poziv da mi dođemo u London i bilo je zaista onako prelepo. Svirali smo u tim engleskim pubovima, samim Englezima, tako da jako su lepo prihvatili našu muziku, što ovu našu vojvođansku, što ove neke strane hitove. Čućete još jednu malo kasnije. Dobro, malo prije si rekao da je klasična tamburaška škola, odnosno to je neki osnov, jel postoje nekakvi uzori?